godine bila predstavljena. Kao što smo pričali, kod nas je bilo nekih stotinak radnika koji su se prijavili, mi smo uposlili tri radnice i upravo na ovom sajmu smo ih našli. Sada smo opet iskazali potrebu za tri radnika, ja se iskreno nadam da ćemo i ove godine ih nađemo jer je velika, videli ste gužva na našem štandu. Meni je mnogo drago što su ljudi prepoznali mene kao poslodavca i dali mi priliku i šansu da radim sa njima. Nama nije potrebno nikakvo iskustvo po pitanju radnika i nemamo nikakvo ni ograničenje po pitanju starosne dobi, ni da li su to muškarci ili žene i mislim da zbog toga naš štand je trenutno jako popularno na sajtu. Proširili smo proizvodnju, naša primarna delatnost je bila proizvodnja kolača, onda smo proširili na torte, sada radimo slatke stolove, radit ćemo i catering, neke kolače za restorane, pošto proširujemo proizvodnju, već je ponuda asortimana kod nas, pa nam se na datu potrebni veći broj radnika.